pročitat ću vam pesmu Zvezde na stihove Živadina Stevanovića. I pitam se u besanoj noći, zvezde, ko sunce u danu, što ste u svojoj moći tako daleko, a kao na dlanu, male, kao svici rodni? Otkud vas toliki broj, kad ste duši blagorodni, gore, opčela zemljom roj? Ko vam životnu snagu daje, ko toliko basja, sjaj za moju misao vlagu? Kakve vas zapamtih ja, sile, što rušiti znaju, to su zavere dela, svečeri nebom paraju, pale, ruše, gradovi sela. A jutrom, pesme na mostu, gase mržnju sveta cela, kad žele dobrodošlice gostu, osvanu srcu srpskom svakom, dan je slobode, slabom i jadom.